Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Jede mi se torta. Čekam vaše tortice za mene. Počnite. Naravno, ja sam već pripremio kore. Treba isteći sredinu, a zatim sipati med unutra. Dakle, treba mi kora, zatim fil. A posle ću staviti koru sa rupom u sredini. Tako je. I preko ću opet sipati fil. Svaka mi čast. Sve sam razmazao, a sad ću staviti još jednu koru. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Moja torta mora biti visoka. A sad ću premazati tortu filom. Svaka mi čast. Ali to još nije sve. Treba će mi med. Ej, bako, ja sam ga prvi uzeo. Ali to je moj med. Pusti me. Daj mi to. Bako, meni je med potrebniji. I meni treba. Dobro, šef. Pošto ne razumeš na dobar način, eto ti. Šta ste uradili? Ujeli ste mi za nos. Tako ti treba. Dakle, sipat ću med u sredinu moje torte. Prelepo. A sad ću ukrasiti tortu lepim šarama. Pogledajte kako lepo curi glazura. Ali to još nije sve. Ukrasit ću svoju tortu slatkim limunima. Divno, to će biti baš ukusno. Torta sa limunom, to će biti kiselo. Ja imam bolju ideju. Sad ću otvoriti svoju pastu sa ukusom hubabube. Ne mogu da je otvorim. Šta da radim? Došla mi ideja. Otvorit ću teglu uz pomoć motorne testere. Janice, nemoj, pomoći ću ti. Eto, draga, izvoli. Hvala, bako. Dakle, gde sam stala? Tačno. Treba sipati pastu unutra. Gotovo. Stalo još malo. Probat ću. Baš ukusno. Gledajte, mogu naduvati balon. Super. A sad mi treba prava žvaka hubabuba. Izvadit ću iz pakovanja. I staviti oko torte. Da, ispalo je divno. A sad ću zalepiti etiketu hubabuba. A meni treba sirup sa ukusom Skittles. Sipat ću ga u sredinu. Gotovo. A sad ću staviti šarene trake od marcipana. Da, to podsjeća na dugu. Super. Preko ću staviti etiketu i gotovo. Mala Jenna, možeš da probaš. Svaka vam čast. Od čega da počnem? Sve izgleda jako ukusno. Wow, ova torta je divna, sad ću joj probati. Prelepo. A ovo je torta sa limunom. Probat ću. Unutra je med, obožavam. Jako ukusno. Wow, kako slatka roza torta. A šta je unutra? To liči na tečnu žvaku. Gledajte, napravila sam balon. Jako zabavno. Odlučila sam. Moje sestre pobedila. Čestitam. Da, prva pobeda je moja. To. A sad mi se jede kuća od medenjaka. Jel može? Ovakva? Ja nikad to nisam pravila. Okej, pokušat ću. Naravno, draga, baka to može. To je lako za mene. Prvo treba iseći oblik. Da, treba izgraditi kuću. Dakle, prvo treba iseći sve detalje, a zatim sastaviti kuću. Odlično, sad ću ispeći to. Naviću temperaturu i sačekati. Bako, šta radite? Ja neću da pravim slatkiše. To nije zdravo. Napravit ću zdravu kuću od povrća. To će biti mnogo ukusno. Dakle, prvo ću uzeti malo sira. Tako je, stavit ću to na tanjir. Zatim ću razmazati to uz pomoć kašike. Posle staviti brokoli, šargarepu i krastavac. Gledajte. To je prava slika, baš mi se sviđa. Svaka mi čast.
A ja ću koristiti kekstu. Odgovara mi. Dakle, umočit ću ga u Nutellu. O, da, to će biti jako ukusno. A sad ću spojiti to sve, napraviti krov i to je to. Ostalo je dodati marshmallow. Super! O, došla mi ideja. Dodat ću malo vatre. Da, sad ću istopiti svoj marshmallow. Jo, nešto nije u redu. O ne, moja kuća gori, šta da radim? Vidim požar. Sad ću spasiti Janice. Da, napravio sam auto od medenjaka. Da, savršeno. Stavljam na sto. Dodajem šlag. Janice, hvataj. Ozbiljno? Mislite da će mi šlag pomoći? O, hvala! To je zaista uspelo. Ugasila sam požar. Hvala, šefe. Nema na čemu, draga. Dakle, nastavit ću da pravim kuću. Stavit ću je na postolje. Odlično. A sada počinjem da ukrašavam. Prvo glazura. Zatim Skittles. To su mi omiljene bombone. Stavit ću ih u ove rupice. Tako je. I na kraju lepe šarene lizalice. I još malo konfeta i to je to. Ja sam završio. Pogledajte. A jesu svi završili? Odlično. Onda hajde da pokažemo naše kućice. Wow, kako super! Čekajte, je li to povrće? Pa dobro. A šta je ovdje? Nešto nije u redu s ovom kućom. Izgleda užasno. Neću da je jedem. A šta je baka smislila? Kuća od povrća, dobro. Probat ću. Odvratno. A mrzim povrće. Wow! A ova kuća izgleda prelepo. Ovakvu kuću sam ih htjela. Sad ću je probati. Wow! Koliko slatkiša. Divno. Sve mi se sviđa. Dakle, ova kuća je sigurno pobedila. To znao sam. Ja sam najbolji. A sad mi se jede burger. Tako sam gladna. Hajde, dajte sve od sebe. To nije teško. Krenite. O, došla mi ideja. Napravit ću slatki burger od krofna. Koju da izaberem? Sviđa mi se zelena. Da. I seći ću krofnu na 2 dela. A umjesto pljeskavice ću koristiti čokoladu. Jao, ova čokolada je baš velika. Poješću višak. Nije mi teško. O, da, prelepo. Sad je savršeno. Zatim ću staviti želetrake i sipati čokoladni sirup. O, divno. Oduševljena sam. O, došla mi ideja. Napravit ću mali šareni burgeri. Da, lepinje su spremne. Ostalo je napraviti pljeskavice. Divno. Sad ću ih ispršiti. Super. Sada stavljam pljeskavice na lepinje. Da, svaka mi čast. Sada paradajz. Obavezno sir. Ketchup. I to je to. Ja sam završio. A ja sam ispekla lepinje. Šefe, gledajte. Imat ću lepinje u obliku mede. Slatko. Ostalo je sastaviti burger. Dodat ću pljeskavicu u obliku srca, krastavac, paradajz i to je to. Janice, dosta čokolade. Da, upravo si. Preterala sam. Gotovo. Jenna, probaj. Wow, sve izgleda jako ukusno. A šta je to? Nisam htjela slatki burger. A ovo ću rado probati. Baš me zanima kakav je ukus. Sviđa mi se ukus. Svaka čast. Dakle, ostalo je posljednje jelo. O, divno. To je burger u obliku mede, preslatko. Jao, i ukus je divan. Ovo jelo je pobedilo. O, stvarno, baš mi je drago. Hvala, dete. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao.